Ovo bi bio put prema bašti. A ova cev vodi do nje. A uz put vodi i vodu. Koja je ova crvena? Ne znam. Gdje si je ostavio? Da ovo sve ti ponesem, a? Oho, oho. Ovo je otvoreno. Kako ide, majstore? Kako izgleda ta bašta? Kako izgleda ta bašta? Evo je bašta. Evo ga paradajz. Evo zaliv. Evo majstor. Evo mačak. E, sad bi trebalo za spožnje volje da toliko vode. Jel ti pomaže ovaj mačak šta? E, Nikola, da ne ide voda. Pa stavi je tamo negdje, neka ide u livadu. Nema veze. A mora se zatvoriti, sad mi ne treba. Ne treba ti uopšte, a? Pa treba će možda kraj, ima jedna puna kanta i ona... Sve si zalio? Pa do polak. E. Sad treba da upije dok ja ovo donesem, sve ovo bude kriti. Važi, sad ću ja da zatvorim. Sad ću ja da zatvorim. Ovdje je bašta. A šta su ovdje mangulice, a? E, idem ja. Gdje ćeš joc? Pa moram urastat uzeti. A, dobro. Idi pa zatvori vodu u štali. A? Zavrni ventil u štali. Gdje u štali? Vam, ne znam. Ovdje čim uđeš u štali, ideš pravo, vidit ćeš česmu i zavrneš ventil. A šta ako ne budem vidjeti ti? Vidit ćeš, ako nećeš vidjet ćeš crevo kud ide. Crevo ćeš vidjeti da možda promašiš. Evo ga. Ovo će biti naša mala bašta. Evo je ovdje. Kasnimo sa baštom. Zadnji smo u selu sa baštom. Ali nema veze. Nigdje ne žurimo. Kad god da stigne, dobro je. Evo ga dovdje. Završavaju rupe. A i ovdje je nešto posejano. Samo što ja nemam pojma šta. To bi trebalo ženu pitati. Šta su posejali ovdje. Poraniju neku nešto, kamilicu i tako dalje i tako dalje. Evo je močice za paradajz i eto ga, to bi bilo to.